Dobrodošli, dragi gledalci. Pratite specijalno izdanje emisije Shopstar. Moje ime je Miloš Kuzmanović, a danas ćete čuti jednu jako inspirativnu priču jedne mlade preduzetnice ispred brenda Pamuklik. Sa mnom je danas Jelena Miladinović. Dobro mi došla, Jelena. Hvala, Miloš, na pozivu. Ja bih, Jelena, da počnemo od samog početka. Po čemu se izdvaja vaš brend? A ako možemo eto da približimo našim gledalcima, o čemu se tu tačno radi? Pamuklik je brend koji, da kažemo, koristimo i slogan Skin Safe Fashion, jer zapravo sve modele koje imamo u svim kolekcijama pravimo isključivo od sertifikovanog pamuka koji je garantovano bezbedan za kožu. E sad, šta to znači? Kako je zapravo i nastao brend? Ja sam kao i većina žena mislila da je svaki pamuk zdrav, da je samim tim što je pamuk prirodni materijal dovoljno da pamučna haljina, da haljina bude pamučna i da samim tim nosim zdravu odeću. Ono što sam zapravo saznala je da u industriji mode, da bi se sustigli sve zahtevniji zahtevi potrošača, počeli su da koriste jako puno hemikalija u proizvodnji, već decenijama unazad. Jasno. I da kada zapravo kupimo pamučnu haljinu, mi nismo sigurni kako je ona u procesu proizvodnje bila tretirana. Ta pamučna haljina, ukoliko je, da kažem, hemikalija prskana i u toku tkanja materijala i naknadno u toku bojanja, ta hemija, te supstance ne mogu se oprati sa odeće i one ostaju uprkos pranju i dok je nosimo. Vrlo lako, znojenjem, trenjem, ta hemija dospeva kroz kožu u cirkulaciju. Zbog toga se može javiti, naravno, i osip, iritacija, sve što zavisi sad kako čija koža deluje, može se i ne videti reakcija. Ali samim tim, da kažem, da mi ne znamo kako je taj pamuk kroz proces proizvodnje prošao, ne znamo šta zapravo oblačimo i kad je pamuk u pitanju. Onda sam saznala da postoje sertifikati već decenijama u svetu koji su međunarodno priznati i koji zapravo potrošačima govore da je taj određeni materijal prošao strogu kontrolu instituta koji ga kontrolišu i da u zavisnosti od toga šta koji sertifikat znači, u našem konkretnom slučaju standard 100 Ecotex znači da nije bilo štetnih supstanci tokom celog procesa proizvodnje i da zapravo kada ja obučem haljinu koja je od pamuka i koja ima sertifikat standard 100 Ecotex, da mogu biti potpuno sigurna da ona nema štetne supstance na sebi i da kažem, na taj način, tako je, sam sigurna šta kupujem. To je nešto što je malo poznato i, da kažem, najčešći komentar koji žene koje saznaju za brend kažu je: ja za ovo prvi put čujem. Evo, ja sam isto prvi put sad gledam, nisam znao da postoji više vrsta pamuka i sad ovo... Malo sam zatečen. Da, zapravo postoji više vrsta pamuka, ali jedno je sastav materijala, a drugo je proces proizvodnje materijala. I tu je zapravo negde moj najveći deo posla, da tako kažem, je upravo ta edukacija žena da shvate šta znači sastav, a šta znači sertifikat. Ima različitih sertifikata, puno ih je, negde sam se ja i tome posvetila pa sam napravila onda vodič šta su sertifikati, zašto su važni i značenje nekih osnovnih, najčešćih, da kažem, upustvo. Tako je, najčešćih na tržištu, jer zapravo ima toliko puno stvari koje ne mogu sve da stanu na etiketu, niti na opis proizvoda i onda je negde, da kažem, jako važno da privučemo pažnju kupcima, da pogledaju etiketu kada kupuju, da pogledaju tamo u onom nazivu opis proizvoda, sastav materijala i da li postoje neki sertifikat, jer zapravo mi sad kao potrošači sve češće kako osvešćujemo zapravo potrebu za tim zdravim proizvodima u svim sferama.
tako i zapravo informisanije kupujemo i tražimo na proizvodima da nam proizvođači kažu kako su ti proizvodi nastali. Koji su sastavi, jeste. I pre nekada bilo, što bi se reklo, pod ruku, ako prija, prija, ako ne, tražimo dalje. A sada je jako bitno pročitati sam sastav, što kažete, i u odeći, i u hrani. Tako da je jako zanimljivo. A recite mi, kako su došli na samu ideju Pamuklik? Mislim, ok, čuli smo celo uvertiru, ali meni je ime, na primjer, jako zvučno, privlači pažnju, izdvaja vas totalno. Pamuklik, znači nije čak ni Pamuklik, nego Pamuklik. Jeste. Ime je nastalo nekako prirodno, s obzirom da je online kupovina zapravo sve zastupljenija i zapravo i naša saradnja je tako nastala jer kupci sve češće kupuju od kuće, imaju više vremena da pregledaju, da izaberu, da se odluče i zapravo mogućnost da možete kupiti pamuk na klik je negde bila od početka ideja i imena i nekako je, pošto je ceo brend zapravo ne toliko fokusiran na modele, vi ćete videti da modeli su, da kažem, modeli haljina za posao naša. Najveći broj žena naše modele nosi tokom celog dana na poslu, prikladni su za kancelariju, ali negde je i u imenu sam htela da istaknem da je pamuk, jer zapravo na prvi pogled na slici ne vidite uvek od čega je haljina, tako da je negde ta kombinacija online-a i materijala. Također, ono što me zanima, sam vaš početak. Kako ste došli do toga? Koliko vam je bilo teško u početku da se odlučite da postanete, ajmo da kažem onako, sam svoj gazda? Koliko je bilo teško? Podršku da li ste imali? Da li je tu bilo i, da kažemo, sabotaže možda neke ili... Pa, bilo je teško s obzirom da ja dolazim iz jedne, da kažem, ekonomske karijere u velikom sistemu. Ja sam školovani ekonomista i zapravo taj neki prelaz u potpuno drugu branšu je više bio iznenađujući drugima nego meni. Ja nisam imala, da kažem, neko tako... Meni je to sve nekako došlo prirodno. Ovo me u trenutku više zanimalo, da kažem, inspirativnije mi je postalo. Videla sam tu mogućnost da čak sve ono što sam naučila kao ekonomista i što sam radila pre toga, ovo je opet jedan biznis. Tako da, da kažem... Iste veštine mogu da koristim. S druge strane, krojenje, šivenje, to je neka tako možda generacijska ljubav, pa se to onda prirodno spojilo. Ali moram da kažem da su mi u poslu zapravo najveća podrška klijenti koji dolaze ponovo, jer to jeste onako pravi neki, prava potvrda njihovog izbora, da, jer kada jednom kupe haljinu, pa onda žele i ponovo i drugu i tako da je. Pa, pazite, s obzirom da je Save Skin kod vas sve, a to znači, mislim, samo potvrda što kažete da dobro radite kada vam se klijenti vraćaju, to je, mislim, znate da ste na pravom putu i da radite stvar kako treba. A recite mi, ko vam je najveća inspiracija u poslu? Kako izgleda vaš jedan radni dan? Vi imate radionicu ili studio, sada, ako možemo, to čisto... Kako izgleda vaš, da nam opišete jedan vaš radni dan? Moj radni dan zapravo nije tipičan dan koji se ponavlja i negde je verovatno i to bio jedan od motiva zbog koga sam promenila, da kažem, profesiju. Moj radni dan je nekada sam potpuno zatvorena i apsolutno isključena iz okoline kada... stvaram modele, šablone, kada radim na čak i na, da kažem, digitalnim formama, na fotografijama, sadržajima za proizvode, opisima i to. A nekada sam u gužvi, među ljudima, vrlo često
mi je inspiracija, da kažem, i na ulici. Tako da ne postoji tipičan radni dan jer imam dosta saradnika sa kojima radim u fazama. Pa onda ne radimo sve istog dana. Da, u jednom periodu modeli nastaju, u drugom definišemo kako će izgledati i šta će biti nabavka i tako. Kreativa. Pa dobro, mislim drugačije kada radite nešto što volite, što vas, da kažemo, ispunjava. A recite mi, šta vas najviše inspiriše kada pravite modele? Evo, ja sam imao priliku, kao što naši dragi gledalci imate na sajtu, da posetite stranicu Pamuklik, da vidite sve te divne modele. Baš kad sam gledao, jako su, meni su jako zanimljivi, kreativni. Recite mi, šta vas inspiriše da napravite takvu, eto jednu, ako mogu kažem, zanimljivu kreaciju? Najveća inspiracija mi uglavnom dolazi ujutru kad otvorim ormar. I inspiracija za ove modele, s obzirom da ja dolazim iz korporativnog sveta, su modeli koji su jako praktični, u kojima možete celog dana puno sati u kancelariji provesti, a da zapravo ništa ne žulja, ne smeta, ne zateže. Osim toga što su oni tako krojeni da budu lagani, ležerni i sam materijal zapravo je prijetan jako za kožu. Ono što je recimo nastalo negde i što tačno primete žene kojima je to dobro, da svi modeli imaju, na primjer, džepove, da su jako praktični, da ih sve možete oprati u mašini bez problema, da zapravo ta neka praktičnost i šta je to što bi praktično moglo da doprinese da jedan naš dan bude, da nam ta haljina, da kažem, bude negde saveznik u prijatnom danu, da ne bude ona sama po sebi cilj, već zapravo da nam je tu, da nam je tokom dana saradnik. Ono što nas zanima, koji su vaši planovi za budućnost? Neke nove kolekcije, da li možda imate u planu neke muške košulje? Meni, na primjer, ja bih bio prvi kupac. Sad sve ovo kad sam čuo, kad biste imali muške košulje, evo, prvo kupca već imate. Ovako, da, zapravo sam krenula sa ženskim košuljama, jer u početku je brend imao samo haljine. Haljina negde kao jedan komad koji je jako praktičan ujutru za izbor, kada nemate puno vremena, kada krećete na posao, obučete haljinu i zapravo jedino što treba da uparite cipele, nakit, tako je, aksesoari. Tako da je nastala negde zaista praktično kao lak izbor. Vremenom je se javila i ta potreba da je za košuljom, suknjom, tako da sam napravila običnu belu košulju koja je svima potrebna, to je, da kažem, negde prva, pa onda i u svim bojama iz velike palete koju imamo. A za muške, pa još uvek ne. Ne znam, to sada nije u bliskom planu. Javit ću ti. Što se tiče saradnje sa Shopstorom, da se osvrnemo na to, koliko vam je donekle pomogla, s obzirom smo tek počeli, ali da li vam je već krenula, da kažemo, veća vidljivost? Kako vam je pomogla uopšte saradnje sa Shopstorom? Eto, najprostije da kažem. Saradnja sa Shopstorom mi je pomogla negde da sagledam bolje kakvo je iskustvo korisnika koji kupuje online, da negde postavimo, da shvatila sam koliko je zaista bitno da se dobro opiše proizvod, da se jasno navede sastav, naročito u našem slučaju gde je to, da kažem, suština proizvoda. Ono što bih skrenula pažnju vašim korisnicima je da recimo kada vidite na Shopsteru model, tek kada kliknete na model i uđete na stranicu proizvoda, onda ćete videti boje, više boja. Tako da nije uvek, da kažem, ta boja koja... Mislim da se vidi, sigurna sam da se vidi i one tačkice koje se nalaze ispod, tako da iskusni online kupci tačno znaju šta treba da pogledaju. Ali da, imamo jako veliku paletu boja i materijale koji su prilagođeni i za letnje modele,
bele i za jesenje. Ja sam ovde sada donela nekoliko jesenjih koji su od Somota. Taj Somot je takođe 100% pamuk, takođe sertifikovan standard Stoekotex, tako da sve, apsolutno sve što nosi etiketu Pamuk Lik jeste od sertifikovanog 100% pamuka. Ono što sam htjela samo da napomenem, zapravo uvek radimo na toj edukaciji, da kažem vašim korisnicima i posetiocima da zapravo ovaj sertifikat se može naći i na neprirodnim materijalima, da vi možete naći na polijester koji jeste sertifikovan standard Stoekotex i to znači da on nije tretiran štetnim supstancama u toku proizvodnje. Ali je zapravo na nama korisnicima da upravo to, budemo informisani, da gledamo i sastav i sertifikat koji potvrđuje proces proizvodnje. Tako da su to dve stvari koje zajednički je potrebno da uparimo prilikom kupovine. Jelena, koji biste vi imali savjet za kupce što se tiče kad je kupovina garderobe u pitanju? Hajmo, ja bih da prođemo samo i tu još temu. Koji je vaš savjet? Moj savjet ženama, bez obzira da li su naši kupci ili ne, je to informisanje, da zapravo kada kupuju pročitaju etiketu, da osveste šta je to što imaju u svom ormaru i da ako pogledamo ormar i shvatimo da smo kupovinom puno komada fast fashion brendova koji na prvi pogled izgledaju jako pristupačno, jeftino, međutim vremenom shvatimo da to uopšte nije ni kvalitetna garderoba i da smo u totalu jako puno potrošili na komade koje kratko nosimo, koji jako brzo izgube oblik i koji su pre svega, pre svih tih karakteristika zapravo štetni, jer fast fashion brendovi apsolutno ne proizvode od zdravih materijala, bez obzira da li su pamuk, lan ili bilo šta drugo. Da zapravo počnemo od toga da manje kupujemo, jer je to sve više trend u svetu i u našem, da kažem, budućem osvešćenom i ekološkom životu. Koliko god nam ekologija trenutno jeste nekome manje ili više važna, ali upravo da svi moramo da shvatimo da su ti ekološki izbori se ne tiču samo planete, delfina, kornjača i nekih, da kažemo, apstraktnih možda nama u svakodnevnom životu priča, već zapravo naše kože. Da kupovinom manje komada koji su kvalitetni, koji su provereno zdravi, koji će nam dugo trajati, jer svi ovi prirodni materijali se jako lako održavaju. Možete sve prati kod kuće, vrlo lako, boja je postojana, postojani su, da kažem, forme, ne uvrnu se, kao što, da kažem, se često dešava sa jeftinim komadima. Da zapravo postanemo svesni da manjom kupovinom, boljim izborom, kvalitetnijim, u principu na kraju potrošimo manje i za sebe uradimo mnogo bolje. Tako, što bi moja mama rekla, kupi jednom, ali kvalitetno, pošto ja imam baš konkretno taj problem. Ja sam taj kupac što ima impulsivnu kupovinu, 200 dinara, 1000 dinara, 1200 i onda, što kažete, pun ormar. Draga Jelena, hvala na ovoj predivnoj priči, hvala na divnim savjetima i hvala što ste bili danas moj gost. Hvala tebi, Miloše, na pozivu. Ja ću pozvati žene, zapravo jer se obraćamo ženama, da posete sajt i da posete, da kažem, zapravo na sajtu mogu lako da vide i kada kliknu na Pamuk Lik, prikazat će im se svi naši proizvodi. Ulaskom u pojedinačne proizvode mogu videti i raspoložive boje, tako da nadam se da će pronaći nešto za sebe. Hvala još jednom. Dragi gledalci, pogotovo naše drage dame, čuli ste sve što je potrebno, posjetite shopstar.rs, Pamuk Lik, stranicu posjetite, vidite ove predivne komade koje ćete vidjeti u ostatku emisije. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.